ne. Sa profesionalne tačke gledišta ne bi, dok s njima ne bi završio sve, znači prikupio određene informacije, ono što interesuje službu u tom momentu, uopšte ne bi obelodanjivao, ja bih rekao, radi se intenzivno na tome i u cilju istrage ne daj mu nikakve informacije. Međutim, kad se političari umešaju u ovu priču, onda dolazi do određenih... Znači da propusti koji su... Mene samo na jedan snimak je šokirao, kada obična policija hapsi teroristu, on je u majici, ti ga šam... Znači, taj snimak je meni pokazao i dokazao da se radi, normalno da se radi o spoljnim faktorima, normalno da sve ovo što pričaš je tačno, normalno da je sve ovo, ali taj podatak mi je pokazao da se radi o kompletnom probijanju informativne blokade sistema ruskog koji je bio do savršenstva doveden da bilo koji događaj ne može da izađe u javnost dok ne prođe cenzuru, znači prati me dobro, cenzuru jednog sistema koji je bio stvoren kako treba. To je jedan podatak. Drugi podatak je da se nalaze 2 do 2.500 ljudi iz čitavog sveta koji je došao na jednu sličnu konferenciju koja nema veze sa životom. I da ti ljudi mogu direktno tada iz Moskve da se javljaju pre nego što se bilo šta spoji. Treći problem koji ja imam, gledajući sisteme specijalnih jedinica njihovih, veruj mi, da mogu u tih 18 minuta da se pojave tu. Znači, gledao sam sve njihove mogućnosti, pogotovo u Moskvi, odatle oni se nalaze na nekih 3,5 km, ima jedno odeljenje specijalnih jedinica, 3,5 km. A bilo je javljeno u roku od minuta. Za 17 minuta, ako oni ne mogu da se pojave, onda niko na svetu ne može se pojaviti. Ne pričamo o specijalnim jedinicama kompletnim da dođu, kao što dolaze, nego dolaze 3 ili 4 pucača koja uleću i koja rade svoj posao. I ovo nije prvi put da gledam takav slučaj. Takav slučaj mi se desio u Francuskoj 2013. godine, u Bataclanu. Punih 2,5 sata nisu upadali specijalci. Navodno nisu imali 2,5 sata. U Americi sat je 45 minuta padanje kula. I su i bili umešani iz države, znam i ko je smenjen i šta je bilo. Isto je bilo u Americi. Pričam o primerima koje ja kažem. I ti si najrelevantniji zagovornik upravo kroz tvoj posao gde mi možda vidimo te nedostatke, greške koji će se obiti o glavu u čemu? Čim pređeš na novinarski teren, ili ti možeš više da radiš? Je li bitna više istina? Je li može neko sa istinom da barata? Da li će se ono svetiti? Nesporno. Da li će ih uništiti? Nesporno. Da li će im naneti gubitke? Nesporno. Dobro, ima i druga stvar da mi ne znamo do kakvih su sve informacija došle njihove službe tokom operativne obrade njihove. Mi to ne znamo. Od ovih ljudi. Ovi ljudi, evo ja ću unapratiti. Ispitivo sam ih sve. Oni znaju ni pola koraka. Pa dobro, oni znaju ko je... od koga su dobili, od nekog sveštenika njihovog islamskog, navodno. Svi ostali su presečeni u lancu i ubijeni. Ostalo, ubijeni svi lancu. Pa normalno, pa si, čim je bukla još... Bi oni stradali da su stigli do Ukrajine, uđe Ukrajina, ukrajinska služba... Pobila bi ih odmah na 1-2, jer to su kriminalci. Mrtva usta ne govore, prosta stvar i gotovo, i završena priča. Ljudi, po načinu pucanja, vi vidite da se oni slobodno kreću. Ljudi koji ulaze kao teroristi.